Država će za jul i avgust za preduzetnike i sve radnike mikro, malih i srednjih preduzeća isplatiti 60% od minimalca. Za mesec dana će biti odloženo plaćanje poreza i doprinosa, a biće pokrenuti novi projekat Moja prva plata. To su samo neke od novih mera u cilju suzbijanja ekonomske krize koju je izazvala pandemija virusa korona, koje je juče gostujući u dnevniku RTS-a najavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. U izuzetno teškoj ekonomskoj situaciji, posebno za srednja, mala i mikro preduzeća, svaki vid pomoći mnogo znači. Prvi paket mera je pokazao veliku efikasnost. Mislim da smo zato sad odlučili za drugi paket mera koji je veoma sličan. Ona je bila malo veća pomoć po 30.000 tri meseca, 60% minimalca dva meseca, sada za juli i avgust će biti veoma, veoma značajna kompanijama. Mislim da je to razlika između, na neki način između pozitivnog i negativnog poslovanja, to može da bude velika pomoć. Sljedeće što su najavila, sada nemamo konkretno, je ono što je dosta važno. Cijel jedan sektor ugostiteljstva i turizma je potpuno napadnut i on je najteže podneo sve ovo što se desilo sa pandemijom COVID-a. Mislim da će tu morati da se urade prave mere zbog toga što je tu i najteža situacija. Vlasnica frizerskog salona La La Radmila Đorđević i vlasnik kafane Bojem Dalibor Tošić ističu da obim posla mnogo manji u odnosu na prethodne godine. U takvim uslovima bore se da sačuvaju broj zaposlenih i ekonomski prežive. Znači, odmah posle karantine je bilo, da kažem, nekako se kao počelo da se vraća u normalu. Međutim, opet je, evo, stalo, slabo ima mušterija, baš je onako, pa da kažem, i 50%, možda i više je opalo. Nas tri smo zapošljene ovamo, znači bukvalno ranije smo imale posla preko glave, a sad ono, bukvalno ono, nemamo posla. Što se tiče ugostiteljstva, opet zavisi možda i od lokala koji imaju letnje bašte veće, oni su možda malo manje ugroženi. Kod nas je sigurno do 70-80% manje posetljenosti, naročito u ovom restoranskom delu. Što se tiče prodaje kafe, sokova, pića u prednjem delu i na terasi, to je malo bolje i to je nešto što može da nas izvadi. Mi radimo i peglanu kobasicu, snabdemo veći broj restorana i hotela u Beogradu. Kod njih je apsolutno po meni stao posao, s obzirom da su oni dosta vezani za inostrane goste. Kod njih su procenat inostranih gostija 70-80% sa kojima razgovaram. Apsolutno oni su nam stali kao kupci, trenutno ne uzimaju naše proizvode. I smatram da su oni najugroženiji. Najavljene mere pomoći su i za njih dragocene. Naravno da jeste. Mislim, one prve mere jesu značile, ali u suštini nisu dovoljne zato što eto, mi prosto nismo radili ta dva meseca, tri meseca, a ipak moramo da platimo te doprinose, tako da to bukvalno ide iz naših džepova, znači mi to moramo prvo da zaradimo, da razdužimo, pa tek onda. Ali u redu, znači kako god, bilo šta bolje i šta nego ništa. Mi imamo trenutno pet radnika, imali smo to pre korone, tako da veoma znači, ovo je takođe druga mera je bila neophodna, jer zaista je sektor ugostiteljstva i turizma najugroženiji. Ja se iskreno nadao da bude možda i ranije donešena mera, ali u svakom slučaju hvala lepo i državi i vladi. Na tim merama to će značiti da za sada uspećemo da održimo broj zaposlenih i razvoju preduzeća. Vidjet ćemo kako će se situacija održavati sa virusom, u kom će biti pravac dalje, ali za sada je ovo veoma dobro. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je sinoć najavio da je sa guvernerkom Jorgovankom Tabaković razgovarao o dodatnom moratorijumu na kredite pod određenim uslovima za pojedince i za preduzeća, bar za još dva meseca. Odlaganje plaćanja poreza i doprinosa će državu koštati 300 miliona evra, ali je Vučić istakao da je Srbija u ovom trenutku spremna da taj udar izdrži i prebrodi ovu ekonomsku krizu.